Saša, sve čestitke za borbu, za želju. Imali ste 1-1 i prvi i drugi gol su nesmotreno primljeni na prvu stativu. Šteta, mislim da je nerešen rezultat pravedan. Pa i slažem se sa vama, nerešen rezultat je sasvim pravedan. Primili smo dva gola iz prekid. Nemam šta drugo da kažem. Mislim, borbena utakmica, čvrsta utakmica, videli ste, njima znači to za gornji deo, mislim, za ulazak u tu srpsku ligu, a nama znači da privedemo mirni deo prvenstva, da budemo tamo sredina i ako možemo malo više. Ruko na srce, više sam očekivao od ekipe koja želi da ide u viši rang. Pali su u drugom polovremenu, ste u većem delu bili bolji od njih. Pa dobro, ja sam bio igrač, ja sam se boreo isto za tako neki viši rang. Uvijek postoji neki pritisak veliki za to prvo mjesto. I uvek kažem, uvek postoji taj pritisak i noge se vežu i posle to ulazi u paniku, u strah i zbog toga je to i tako. Dobro, odigralo se koliko se moglo, pošteno sa vaše strane. Ne mogu šta da kažem, momci su bukvalno poginuli na terenu. Bukvalo, šta smo se dogovorili, oni su sve to ispunili. Ne mogu da dam zamerku ni jednom igraču. Znači, čvrsta utakmica i to je to.